Nemo to, što onda ti bude krivo ako ne pričam, brate? I opet svađa nije. Ja, što kažu, i opet svađa, nije opet. Mala, smir se, malo mala. A vidiš da sam mirna. Malo se smiri. Malo sam manj doživljava. Zato što si žena... Bitno da je Marija kriva uvek za sve. Nisi kriva ni za sve. A nisam, što je najgore. Samo kada smir, samo smiriš na uložen. A to da, to znam. Prvo zbog mame koja gleda, brate. Rekla, nećeš vezu i sad to što sam ja rekao... Pa da, pa ja kad sam rekao hoću budemo prijatelji, ja da budem s tom prijatelj, kao. A sigurno si mogao da pretpostaviš da, sam, da nisam pričala sve najlepše o tebi napolje, pa sve da što si ušao što si radio. Ali dobro, kamere su prisutne, nećeš ti, hoćeš da budeš Filip Đukić, budi.